Marijana Zonjić je došla kod Viktorije Mitrović i Matka Osmakčića i napravila totalni karambol zbog njihovog pomirenja. Ja nisam plakala zato što sam zaljubljena, nego zato što sam znala da će ovo da se desi. Znam da me braviš budalom i da igraš igru. Lagao si sve vreme. Ti se smeješ kao, znala sam da će ovo da se desi, zato sam, ja ti ne zameram zato što te to iznerviralo, meni se ceo dan skuplja, ja vidim da se gledate sve vreme, rekla je Marijana. Tvoje suze su bile suv barut, rekao je Marko, da se nismo pomirili, ne bi imala zašta da se uhvatiš, rekla je Viki. Nije mi rekao da je on plakao, samo mi je rekao da si ti plakala, govorila je Marijana. Kapiram da sam ispala budala, rekla je Marijana, ja ništa nisam uradio pogrešno. Ili si psihijatrijski slučaj, ili igraš reality, toliko si niskobudžetna po ponašanju, sve fejkiraš, rekao je Marko Marijani. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.